Hvala građanima Kikinde što su baš takvi kakvi jesu. Veliko je zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama kada se po prvi put organizuje ulica Otvorenog srca. Zaista je i divan, jedan humani povod, jer naime ovog puta će sav prikupljeni novac da ide udruženju koje okuplja decu obolu od ahondroplazije, koje je upravo osnovano ovde u Kikindi. To je jedna od retkih bolesti o kome se možda i nije toliko pričalo prethodnih godina, ali oboljenje za koje postoji inovativna terapija i naša zemlja je jedna od zemalja koja upravo omogućava lečenje deci obolih od ovog retkog poremećaja zdravlja, a naše Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju je jako srećno što upravo ima organizacionu jedinicu koja je usmerena ka poboljšanju kvaliteta života porodica koje imaju decu obolih od retke bolesti. Tako da smo zaista puna srca podržali ovakvu akciju, a i generalno ćemo grad Kikindu podržati u svim aktivnostima koje imaju za cilj podršku porodicu, podršku deci, a grad Kikinda je i poslednjih godina se upravo pokazao kao primer odlične prakse podrške građanima, podrške prevashodno porodici sa decom. Tako još jednom velika vam hvala što sam deo ove divne atmosfere. Grad Kikinda jeste grad koji je otvorenog srca i ovim svojim aktivnostima i humanitarnim akcijama svima nam pokazuje kako to treba da se radi.